Rutnik politike, kad smo se dogovarali šta će da budu teme na RSNO konferenciji, svako je, da kažem, nešto predložio, svako je nešto izabrao. Ja sam onako na keca rekao rutnik politike. Naprosto to volim, to mi je interesantno. A onda pre par dana pita me profesor Krajinović, šta ćeš da pričaš? Šta ćeš da pričaš? Pita me malo pre Aca iz SBB-a, pa dobro, Perke, šta ima o tim rutnik politikama što već ne znamo? Tako da, ja danas neću pričati o prependovima, svakako neću pričati o local preferencima. Trudit ću se da povežem poslovne aspekte i rutnik politike. Zašto? Zato što svi mi koji se bavimo internetom, bavimo se internetom da bi nešto zaradili, a taj ruting je u samoj srži interneta. Zašto ruting politike? Pa zbog kvaliteta. Dosta smo pričali i o DNS rutiranju, dosta smo pričali o CDN federacijama. Na kraju se to nekako svede na kvalitet. Na kraju se svede na odziv, na ono šta krajnji korisnik dobija. I na bezbednost, i na brzinu odziva, gubitke paketa i tako dalje. Ako posmatramo OSI model, ja pričam o trećem nivou, ovi ostali su pričali o nešto višim nivoima. Ima jedna prezentacija meni omiljena i možemo i da je stavimo na RSNO portal, zove se MyBGP. To je praktično jedan tutorial. I ima sad tu svašta, ima neke nule jedinice, jel da izgleda onako baš tehnološki. Ali nećemo pričati o BGP-u, kako kažem, zbog radosti podešavanja BGP-a. Iako to jeste radost, iako se lepo odmah vide rezultati, odmah se prerutira saobraćaj, nešto je merljivo, nešto može da se promeni. Pričat ćemo o komercijalnim odnosima korisnik-provider, peer-to-peer i sibling-sibling. Ovaj korisnik-provider, mislim da je to krajnje jednostavno, manje više svi to prepoznaju intuitivno. Peer-to-peer, praktično, SOX živi od peeringa, živi od omogućavanja razmene saobraćaja drugim operaterima. Mislim da smo u ovih 5-6 godina, koliko SOX postoji, dosta vremena posvetili prednostima lokalnog exchange-a, kvalitetu, brzini, kratkim rutama, milisekundama. Mislim da je i to peer-to-peer jasno. Sibling-sibling je nešto što se, da kažem, relativno retko kod nas viđa, sreće. Mi smo konkretno u SOX-u imali takav odnos sa Satraktom. Mi smo oglašavali Satrakt, Satrakt je oglašavao nas, sve je to lepo funkcionisalo jedno dve godine. Na kraju smo zaključili da u stvari i nemamo neke velike koristi i prednosti od toga i, da kažem, preorijentisali smo se u ova prva dva režima. To su sve, da kažem, klasične stvari. Za one koji možda se ne bave svakodnevno sa rutiranjem, ja, tako to nešto izgleda, paketići idu levo, desno, traže put, nalaze put, da li je moglo brže, da li je moglo lepše, verovatno jeste. Ali, kažu soja, ne broj, kvalitet, ne kvantitet. Dugo vremena smo kuburili i sa količinom optike u zemlji i sa izborom nad provajdera, sa skupom opremom. Danas to više nije slučaj. Danas ima barem 10 provajdera koji imaju svoje međunarodne linkove. Neki od njih su tier 1 provajderi i dalje najveći nacionalni provajderi jesu SBB, Telekom, što je nekako i logično. Oni su najviše i uložili para ne samo u mrežu, nego i u ljude, ne samo u opremu, nego i u procedure i u podešavanja i u sve ostalo. Ali svesni smo da u Beogradu funkcioniše Level 3, Hurricane Electric, Cogent, to su sve velike kuće. Ali da li se problem rešava time što ćemo kupiti još 10 gigabita? Još 3 linka? Ne. Problem se rešava tako što ćemo da pratimo kako mi koristimo linkove, kako rutiramo svoj saobraćaj. Vidjet ćete malo kasnije, pričat ću o negativnoj povratnoj spregi, koja je zapravo u osnovi automatskog upravljanja. A ovo ovde su
root DNS serveri. 4 od 13 globalnih root DNS servera se nalaze u Beogradu. Da li svi internet provajderi koriste prednosti činjenice da je odziv ova 4 root DNS servera milisekunda? Mi u Soxu koji hostujemo ta 4 DNS servera znamo, većina koristi, ali ne svi. Nekima nije interesantno, neki ne umeju. Drugi kažu, ma ne, vidim ja ICANN-ov root server preko DSX-a, to mi je dovoljno. Onda imamo RIPE Atlas Anchor. Pričali smo ovog proleća na RIPE meetingu u hotelu Metropol dosta o RIPE Atlas projektu. Taj Anchor se nalazi takođe u Beogradu, gde je ovoga ovde, je li tako? I drugi je u Nišu. Mogu da se izvuku jako lepi podaci, jako lepa merenja, mogu da se računaju raspoloživosti, mogu da se gledaju traceruti, mogu da se gledaju gubici paketa, zagušeni linkovi. Jednostavno, to je još jedan od mehanizama kontrole. Onda imamo u saradnji sa San Diego Supercomputing centrom, famozni CAIDA projekat, ne Al-Qaida, CAIDA, Arhipelago projekat. Isto se jedan od njihovih uređaja nalazi kod nas. Javno raspoloživi podaci, svi mogu da im pristupe. Svi mogu čak i da zakažu merenja. Ne, naravno, enormne količine merenja i DDoS napade, ali svi mogu da zakažu merenja i da rezultate tih merenja istumače i prilagode svoje rutiranje. Svi znamo ovu sliku, naravno, famozni speed test. Evo, kao što vidimo, i Telekom, i Telenor, i VIP, i Radius Vector, i Serbia Broadband imaju svoje servere za speed test. Ima ih još dosta u Srbiji, ja sam evo ove otvorio. Ali hoću da kažem, na neki način operateri obezbeđuju krajnjim korisnicima da mere kvalitet servisa. Ali da li sami koristite te sisteme za merenje kvaliteta? Da li se bavite svojim rutiranjem? Da li se trudite da merite kvalitet i da ga poboljšavate? Jer to je ono što je, kako ja kažem, sledeći korak. Nema više izgovora. Ruteri više nisu toliko skupi, optike ima, NAT provajdera ima. Znači, došli smo u situaciju da moramo optimalno da koristimo to što imamo. Ne da moramo, nego tržište, vrlo konkurentno tržište internet providinga, u stvari svakog od nas tera da pruža što bolju uslugu. Measurement Lab, pardon. Measurement Lab, to je jedan Google-ov projekat, takođe jedna serverčina se nalazi ovde u Beogradu. Share fondacija je koristila, mislim da imamo ovde nekog iz Share fondacije, je li tako? Share fondacija je koristila podatke iz Measurement Laba da bi uradila divne izveštaje o stanju interneta u Srbiji. Ali ti podaci su slobodni. Svako zaista može da ode na ovaj sajt, potraži merenja, zakaže svoja merenja, zatraži svoja merenja, i to ne samo, za Srbiju, nego generalno. Imamo sada, SBB nudi veoma napredna OTT rešenja, imamo Radius Vector, imamo Copernicus, imamo i druge Net TV, GSS, ne znam nijako sve ne. Svi ti ljudi se bave kvalitetom svoje usluge. Mnogi od njih koriste CDN-ove, neki imaju svoje CDN-ove, ali na kraju dana, kao što je Krajnović rekao, nema garancije kvaliteta na internetu. Može nešto da se, kako kažem, poboljša time što ćete prići bliže krajnjim korisnicima, ali opet, ta pamet, to rutiranje, da li je to DNS ili BGP, to je ono što čini uslugu dobrom, prihvatljivom ili savršenom. Naprosto, kad pričamo o routing politikama, moja poruka danas jeste, moramo da se bavimo routing politikama. Svako ko je ikada imao dodira sa elektrotehnikom, prepoznaće šta je ovo, piše čak dole, ali ono što je meni bitno, to je ta negativna povratna sprega, koja zapravo čini sistem mnogo stabilnijim, koja čini odziv sistema mnogo, kako kažem, predvidivijim,
I u krajnjoj liniji primenljivo je i na rutiranje. Jedno je podesiti, pustiti u rad, ali drugo je posle to ninati, nanati, truditi se da zaista se saobraćaj rutira optimalno. Nije BGP jedini, jeli? Imamo i DNS rutiranje, imamo i interno rutiranje unutar samog AS-a, ali ono o čemu teorija automatskog upravljanja priča jeste merenje u toj povratnoj sprezi. Merenje je to koje zapravo donosi kvalitet. Rekao sam, imamo na raspolaganju barem 5 sistema za merenje, a ono što nisam mogao da izostavim jeste prezentacija koju smo imali prilike, ili da kažem privilegiju, da slušamo ovog aprila u Beogradu na RIPE-SVE mitingu, koji su naši prijatelji David i Paolo držali, u stvari Paolo je držao prezentaciju. Malo je rogobatan naziv, ali u suštini oni su uzeli jedan relativno jeftin SDN switch i od njega napravili router visokih performansi. Sa jednom divnom paralelom, rekli su, kada odete u novi grad, vi ne ponesete atlas celog sveta, ponesete mapu tog grada, odete u Novi Sad i ponesete mapu Novog Sada i tražite ulice. Tako su oni, vidi, povratna sprega, evo je, op, tako su oni napravili sistem koji u stvari analizira količinu saobraćaja, traži rute sa najvećim saobraćajem i ažurira relativno skromne resurse ovog ovde switcha, koji zaista u odnosu na pre samo 5-6 godina ovaj centralni switch je koštao pola miliona nečega. Danas on košta par desetina hiljada nečega. Njegovi resursi nisu neograničeni, ali kombinacijom routing tabela i default rute oni zapravo uvode to merenje, negativnu povratnu spregu i rade optimalno rutiranje na lokalni exchange, odnosno na transit, samo zahvaljujući tome što vode računa o svom rutingu. Ne mogu da ne spomenem nešto što je čak i za nas science fiction, to je Software Defined Internet Exchange. Krajinović i ja to pratimo vrlo, vrlo agilno, da se tako izrazim. I svi zaposleni u SOX-u imaju zadatak da prate to. Kupili smo jedan SDN uređaj, radimo sa njim, verovatno ćemo ga ovih dana i pustiti u produkciju. Verovatno ćemo u toku sledeće godine kompletan naš backbone preraditi na SDN rešenje, ali nismo spremni za Software Defined Internet Exchange. Ne da mi nismo spremni za Software Defined Internet Exchange, nego tržište nije spremno za Software Defined Internet Exchange. I to ne srpsko tržište, nego globalno. Ovo je opet neki dijagram kako to izgleda, a u suštini taj Internet Exchange preko OpenFlow-a razmenjuje mnogo više podataka nego što sada razmenjujemo BGP-em. Par prefiksa, par težina, prependova i fup, saobraćaj ide. Ne. Budući Internet Exchange će imati mogućnost da radi to i po aplikacijama, i po trećem, četvrtom osi nivou. Jednostavno, budućnost je u kvalitetnom praćenju saobraćaja, u negativnoj povratnoj sprezi, u routing politikama koje gotovo izvesno neće biti iste kao danas. Gotovo izvesno neće to biti BGP. Šta će biti? Da li je to open flow? Da li je to ovo što je danas nacrtano ovde? Jer ovo je na nivou ipak akademskog rada. Mada su sa AMSIX-om napravili dogovor o pilot projektu koji je već uveliko u toku i nekoliko AMSIX članova već učestvuje u Software Defined Internet Exchange-u. Da li će to, kako da kažem, stići i kod nas u dogledno vreme ili ne, ne znam, ali ako treba jednu stvar da izdvojim na današnjoj prezentaciji, to je da treba da se bavimo routing politikama. Svi vi znate kako se to radi, ali
treba pratiti svoj saobraćaj, treba pratiti tehnologiju i naprosto kvalitetom se boriti za krajnje korisnike.